Fudbaleri Radničkog, lideri Vojvodinske lige, počeli su sa pripremama. Sneg je primorao fudbalere Radničkog iz Zrenjanina da prvi trening i sastanak održe u novoj hali sportova, gde su im se ispred rukovodstva kluba obratili predsednik Miodrag Tatić, šef stručnog štaba Darko Nović i pomoćni trener Slobodan Višković, kao i sekretar kluba Velibor Mladenović. Prvoj prozivci prisustvovalo je 20 igrača koji su i nosili igru ovog kluba u prvom delu sezone, gde je ekipa sa Skrobare ubedljivo osvojila prvo mesto u Vojvođanskoj ligi. Danas smo se zvanično okupili, napravili smo prozivku da vidimo otprilike na što možemo da računamo sledeće polusezone. U principu, u odnosu na jesenji deo sezone, mislim da ulazimo u prolećni deo mnogo jači. Pojačani smo sa nekoliko mladih igrača. Za sad su nam svi igrači ostali, tu imamo najavu eventualno dvojice igrača koji su trenutno probili u Čelarevu da će eventualno napustiti naš klub, ali to ćemo znati u naredna 2-3 dana i to su u pitanju Vlada Stepanov i Dalibor Janjanin, dok smo stari igrače poput Vlade Jankova i Golmana Magde pustili da odu u Šajkaš, ali na tim pozicijama imamo adekvatne zamene, doveli smo Golmana Grujića, a na poziciji Vlade Jankova već imamo od jesenas mlađi igrači poput Nedeljka Šerenca i Ilije Krasića, tako da mislim da ćemo u prolećni deo polusezone ući pojačani, mnogo agresivniji i mnogo brži u odnosu na jesenas. Kakav što je plan rada? Čuli smo, igrači su čuli jednako ukratko za naše gledalci, kada možemo očekivati prve pripremne utakmice? Prva pripremna utakmica bi trebala da bude negde oko 10. februara po programu, eventualno možda koji dan ranije, negde 6. februara, ali sve zavisi od vremenskih uslova koji će diktirati kako ćemo se ponašati, da li ćemo moći da iskoristimo naše terene kraj Skrobare. Ova prva nedelja će biti ona čisto uvodna nedelja gde ćemo krenuti nekim laganijim ritmom, ali zvanično krećemo od sledeće nedelje 31. krećemo u rad mnogo većeg intenziteta. Pretpostavljam da su ambicije zadržavanje prvog mesta, još bolje igra i eventualno se povećava bodovni saldo, naravno prednost u odnosu na drugo plasiranje. Ja se nadam da će tako i da bude, da mi u principu rešavamo prvenstvo u prvih 5 kola i ako budemo to uspeli da izguramo na onaj način na koji smo planirali, mislim da ćemo ući mnogo opuštenije u tih zadnjih 10 utakmica ovoga prvenstva. S tim što svaki prolećni deo je mnogo teži u odnosu na jesenji deo, jer dolazi do borbe za opstanak, dolazi do onih utakmica gde su svi planirali neke bodove, gde vi morate da ulazite. U stvari mi ne pravimo nigde nikakvu kalkulaciju i to je naša prednost u odnosu na ostale ekipe. Tako da sve u svemu nadam se da ćemo tih zadnjih 10 utakmica gledati i da ćemo moći da iskoristimo tako da damo našim ovim mlađim igračima šansu i da probamo da ih uvedemo u treće ligaški rang takmičenja i da ih podignemo na malo veći nivo i malo veći kvalitet. Kako su tvoje lične ambicije? Radio si u Libiji, radio si ovde u Radničkom, već doduše nisi bio ono zvanično, sada si zvanično trener, sigurno imaš motiva, igrao si vrhunski fudbal, bio prvak države, Radnički ipak tvoj klub. Pa to je moja druga kuća gde se otprilike uvek vraćam i sada se potrefila takva situacija da su mi svi prijatelji tu, da je kompletna uprava iz mojih igračkih dana gde smo, kada smo zajedno odrastali, igrali fudbal, tako da praktično gde god odem, vratim se ovde. Zadnji moj posao koji zvanično i sad je u Kini, sam proveo leto tamo i evo sad sam se vratio pre 10 dana, malo su se stvari iskomplikovale koje su mi dovele do toga da još uvek nisam siguran da li ću se vratiti ili neću, da mislim da ću prelomiti da u ovoj situaciji ostanem ovde u naredna 3 meseca. Čitave zimske pripreme tim trenera Novića obaviće u gradu na Begeju u balonu sportskog centra Bambi i na terenima svog stadiona Ćira Praporski. Iz kluba su otišli golman Magda i Stepančev koji su prešli u Šajkaš iz Kovilja, dok su na probi u ČSK Čelarevu Stepanov i Janjanin. U redove crveno-crnih pristigli su golman Đurić iz Zlatice, Tatić iz Banata, kao i 3 igrača Zrenjinskog Poletera, Jeftić, Barišić i Oljača, dok je poslednji pridušlica talentovani Savić iz Lukićeva. Mogu li Zrenjaninke da naprave još jedno čudo? Grad Zrenjanin će ugostiti aktuelnog prvaka Srbije. Ima li MD snage da savlada učesnika Lige šampiona? Kome će 13. kolo Super Lige doneti sreću? 31. januar, 20 časova, nova hala sportova. MD Zrenjanin, Vizura Beograd.
dođite da zajedno ostvarimo san. Pobeda je imperativ.